ovakva vrsta publikacije koja deci približava prošlost svoga kraja. Mi kao udruženje istoričara imali smo sa decom, dakle, a pre toga aktivnosti gde su oni bili autori, kao što je naš predak, moj predak u Velikom ratu i moj predak u Drugom svjetskom ratu, gde su oni znači pisali radove o svojim precima. E, mi smo sad na ovaj način hteli da mi nešto damo našim mladim sugrađanima, da im damo znači jednu ovakvu vrstu publikacije koja će da im približi istoriju svog grada, da ono što oni uče u školi, što je ta neka obaveza kroz opštu i nacionalnu istoriju, a nažalost, da li to više zna, pošto više radi u prosveti, ja sam jedan mali period samo bio, ali dovoljno da znam da lokalna istorija u našem školskom programu uopšte ne postoji.